Pozdrav narode, evo nas u novoj epizodi. Danas sam u službi šofera. Danas šoferiram Andri, pomažem mu, on će da kosi soju. Pošto sam završio one lime i ono sve što je trebalo. Šta je u Village Shop? Dobra cena. Čega? Pa otko znam. Tamo se svašta nešto prodaje. Danas sam dakle u službi šofera, šoferiram i opslužujem Andru. Tako da... Danas ćemo malo da se vozimo, malo da se šećkamo. I to je za tu epizodu to, posle idemo dalje. A na ovo njemu malo on krajcu, jest? Mislim da nije. Ovaj put je to dobro, brate. Dobro, možda je za toliko krajca, ali ne verujem. Iako jeste, okej, okay, ali mislim da, mislim da je taj put bio. Ali je išao u levo. Samo išao vamo. Da, išao je u... Ne, išao je, taj put je bio. Išao je u levo. Jebe. Ne brema to ovdje ivica šume, samo je do ovdje išao put, ja mislim. Pa da, pa on nije krajca, ništa misli da je krajca u donju stranu, šta? Koji deo misliš da je krajcevo? Pa ovdje gore. Mo je to moguće, to ne kažem. Moguće. Pa da je išlo u ravni sa ovom ovako. Moguće, mogu, to moguće. Nek se peva. Ti hoćeš u 2011 lebati tvog. Koje more? Koje more u 2011? Meh. 10.02, a ne 11, često. 10.02. Pa da. A vi ćeš ti i danas. Koliko imaš ti toga, Bog ti je? 27%. Ništa nema. Prazan bunkerić. Ima da bacim limun na ove dve, brate. Na koje dvije? Pa ove što si pokosio pre. Da li traži? Da. Dok Andro... Pa bacaj. I ova traži li? Da, obavezno. Jel imaš li na kući? Ima. Ima nešto. Zimu ćemo kombajn da ofarbamo. Kako farbanje? U kakav kombajn? U zelenu, fabričku boju. Nije mu to fabrička. Nije mu zelena fabrička, bre. Nego? Crna, brate. Crna skroz. Moja fabrička. Pa da, mi ćemo stavimo zelenu. Za kombajn, mislim. Mi ćemo stavimo zelenu. Ono Fend Natural Green, ono. Moramo i header ofarbati onda. To na zimu. Pa dobro, nije problem. Kad budemo imali vremena. Kako god hoćeš. Sva nema vremena. I nije sad ni čist. Ja ti prljem.
Radi, druže. Radi. E, narode, ja ću da bacam limu. Opa! Ja ću da bacam limu dok... Gospodin, ovaj... Jandro ne nakosi. Pa ću poslije da ćeram, ovaj... Ovdje je bačeno, ovdje će se ovarima da ovarimo, druže. Dobro nam neće biti. Ali dobro, tu je ova ulica, znaš. Pa će i onda uskoči sa nama. Pa gdje je tu? Za ga nema. Ni učer, ni danas ga nema. Ne, nemam reći, druže. Da bi rekao moj drugi zboče, ne znam šta bih ti rekao. Imaš ti American Truck? Tvarno? Dobre. Ovo je sala jebote, ja ne. A, dobra je fora, ali nismo mi iz tog sveta. Ja nisam iz tog sveta. Ja nisam iz tog sveta, ne vidim sebe u... To je sve kao Amerika, ali tako? Pa da, ono, kamiončina ne velike, to. Njihovi oni Kenworth i Peter Bogovi. A da, sačuje Bože, brate, to je... Makovi ostalo. To je poenta, ono, baš je... I nisu velike mape, znaš. Nisu velike mape, ovaj... Nemoš ti, znaš, kako. Tamo i nema puta, nema ništa. Da. Pa šta sam teo ti kažem, ovaj... Kad li će promoć izaći? Sale kaže za jedno mjesec dana. Pa tako, treba im da urade ovo. To lako, brate. Oni to na ovaj postojeći DLC samo otvaraju puteve i sve, al' tako? Pa, prave konekcije vezuju, da. Nek se peva. A moraš da imaš DLC da bi to igrao, da? Pa... Jebem li ga sad, mislim da... Jer oni valjda integrišu njih i kupio Giants valjda, tako nešto. Ne znam, sad lupam ja gluposti, ali... Da li ih je kupio, da li ih je prisvojio, da li ih je Giants i osnovao pa oni na konto toga, ne znam, ali... Nisu oni neko vrijeme radili sa Giantsom i onda odjednom krenula saradnja između njih. Tako da jedni prate druge, znaš. I to je to. I ovi sad i savjetuju da se igra promoc, znaš, kao Giants, kao... Tako da... Nešto ima tu, pa verovatno su ovi prodali udele, znaš šta, Giants je... Da, ali onda sigurno po toj priči bi trebao da imaš DLC originala. Pa... Možda i... Trebalo bi, da. Da. Znaš... Dobro, vidjet ćemo kad bude na nekoj akciji da uzem. Ma da, neću, kad bude na akciji kupit ću. Ja barem. Da. Neću da uđu. Da možemo da igramo. To... Ko se bavi... Mislim, taj promos da igramo. Otkud ti hoćeš kamione da voziš? Ne otkud, nego kad bude, kad urade taj promoc onda. Kad bude drugi grad ova, brate, u Srbiji, a ne samo dva grada, tri. Ne znam ja hoće li oni to proširivati, to je pitanje. Pa hoće, oni dodaju gradove, dodaju puteve. Ne bi znalo. Promocija, mislim, brate, da oni dodaju gradove, puteve, sve, razumeš? Ali bit će to dobro kad izađe. Kad izađe?
Evo me. Gde si zašao? Ima, ima Marković American track, da znaš, možeš s njim da igraš. Poširovat ću ti ja moj American Andro, pa igraj sa njim. Neću, neću. Ma ja uzem zato što na popustu bio 70% popusa. Nisu me neki ljubitelj, baš tih Kenworta, pa, tih Makova, Peterbilla i toga. Pa Volvo bre onaj. Njuškaš? Da. Ma znam, ja, ima i Manu njuškaš onaj njihov, ma be. Ja znam za Manu. Ima, ima Manu američki njuškaš. Njega nisam nimao na Steam, ovo je svi. Ja, nula sad, ništa. Koga? Pa Amerika. Ne daješ. Kurac, vidiš, kak, kak to glupost. A dobro, tako je Euro Truck. Viš koliko država ima, gdje sve kao dio sjeveri. Pa, pokupujte dio sjeveri, šta? No, noš koliko ima, brat. Moj Marković rekao pre neko večer, za neku igricu Train Simulator, druže, ima 7000 DLC-eva, no si šta je ono? Pa je, pa svaki voz vagon, brate, ti vodi si kao DLC, bre. Ili onaj vagon, bre. Znaš ti šta je, ma gradova, znaš ti šta je ono? Dobre. Ne znam, Marković, sjetaš ti onog 18 Velko Steel, pa Convoy, pa... Da, da, 18 Wilson Steel, da. Prate, jebote, to je bila cijela Amerika, jebote, sa Kanadom, bre. I onda su izbacili ovo, kurac, dali ja mali deo i to je to. I onda je kao drža. Ali, ali ovaj train simulator je boleština. Ovo je, ovo je onaj... Običan. Sad, iza, sad izašao neke nove. Ma nije, ovo je običan. On ima DLC-eva, druže. To ko ima para, kupi taj, može se naigra. Sit. Train sim vol, to je novi. Ja. Samo train simulator kod se. Da, igra sve krenu. Jo ga ja, ali nemam DLC-eve, nemam ništa. Da, da. Pa je mi kako da ga ne možeš, moraš kupiti DLC-eve. Train simulator klasično, taj. Train simulator samo piše. Pa to je to, taj se mi. Znaš šta je DLC-eve? 720 DLC-eve. Ja sam ti rekao. Bog te mazu. Gdje ovo? 720. A što najgore, vidi ovo. Većina DLC-ova, brate, je 13, 21, 31, 25 eura. To je ovo, najjeftinije 10 eura. Ja ti kažem, bre, ali to sigurno, ko to igra stalno i samo to on kupuje, razumeš? I ove stare neke lokomotive, vagune, šta sve ima. Pa to je oni ljudi koji vole vozove, znaš. Pas koji je volao voza. 720. Znaš, 720 DLC. Druže, kredit treba digneš, kupiš igricu, jesi lud? Ne možeš jedin da učitav, 720. Kako je to učitav crni stil? A to su je gradovi, ima Berlin, ima... Vidiš, svašta nešto ima tu. Beš, jure. Tu ti najozbiljnije treba kredit, brate, za tu igricu. Da kupiš DLC-eve i sve, treba ti, brate, 1000 evra. Ko? Ja ti kažem, najeftinije... Treba ti 10.000 evra za to, brate. To ti kažem. I više, možda i 15.000 evra. Idi, idi tamo, jel ima tamo opcija da se kupi sve, brate? Ne, ne, ne. Ja mislim da ne može, da se ne vide sve. Ne, ne pokazuje sve da... Baš sve. A dobro, ne pokazuje cijenu za sve. Pa da. Kakvu crnu cijenu, jesi lud? Kako hoćeš iz 720? Jel si ja... Ja verujem da neko ima to, znaš? Pa ima. Ima, ima ludaka koji to igraju, sigurno koji to imaju sve, veruj mi.
Počne da kupuješ to, Saša. Od svake plate po jedan DLC, šta, kupit ćeš za... To, vidi. Za 20 godina će. I to treba onda prodati, brate. A neće niko kucaj, drugi. A kucaj, Sale. Kucaj... Rock Smith, Rock Smith kucaj. Šta je to? Neka gitara, gitare, neke note, akordi, kurac, palac. 1300 DLC-eva ima. Rock Smith. Da. 2014, ali to? Da, da. Fantasy Grounds klasi 1964 DLC-a. Bog te jebo, uveč. Al dobro. Train Simulator je ono najviše, najskuplji su, znači, 15, 20, 30 evra. Reći koliko ta firma koja je to napravila zarađuje, jebe mi ti državu. Eurotrack ima 85. Ja imam... Računajući jedan... Bojanje i to neko job tako da. Ukupno košta 284 eur. Svim državama sa 5 joba sve. Ja ću jednog dana imati sve sem Ukrajine. Ukrajina pen koliko 0.99. Pa i Putin će jednog dana imati sve sem Ukrajine. Samo Ukrajina neće postojati. Ja ima i Rusija. Gdje? Ja sam kupio Rusiju. Da, Rusiju. 0.99. Bulgarija. Čudo nema Srbije, jer ima Srbije. To si ti. Ne. To si ti. Ti si Bulgarija. Znaš, Saša? No. Ti si Bulgarija. Nema ole da vozi kroz tuđu. Znači, pravi pauzu. Kad sam mislio, nema kroz tuđu, i ono je kazao neku petlju tamo, nema. Ovo je isto. Šta kaže, pravi pauzu? Se prave pauzu sad je. A lijepe ga ona tiskolo, ne, neće da uzima, znaš. Šta neće da uzima? Pa ne registrujemo teret, neće, znaš, da stavlja svaki teret. Nervira? I onda vam popizdi, pa onda mora uzmat firme, znaš, njihovu prikupicu. Ne možda učiti svorku, jao. Jo, ali kad je on učutao sam nešto. Bio je tu još Rambo, pita ga Rambo, šta radiš? Kaže, evo gledam kako da napravim neki mod, kaže, na YouTube-u za Eurotrack. Šta da napraviš, bre ti? Pravi ima Rambo modem. A jeste neki kamion da ide čačko 5000. Moj, čačko moj motor na, da li na MP2-ice ili trojice. Ali Oliver da napravi mod, druže. Pa najlakše što da možeš da uradiš to je skin. Dobro je. Teraš kuće, a? Pa da, pa svako ne može stane se. Ciradu zatvori. De, ja sam umro od smeka tad, kaže, pravi mod. Kaka mod, ti mod.
Bojanka 3D. Ovo treba da pravimo. Dobro. Njemu sve na srpskom upiši. Drive za grafičku mu iz juna, brate. Godinu dana star driver, jebote. Pola godina stvari. Jebote, že. Tako ću, kad boš vozio kamiona, vidio sam mod, imaš mačku da imaš ono, sediti mačka na sedištu pa leži i tako. Koristim ja to već. Ne si našao, a? To je u onome sispeku. Pa se penje gore na infernal tabu, leži valjda se. Pošalji mi taj mod, vidim šta je to, ne znam na šta misliš. Ja imam taj neki kao objekat da leži, ali nema da se šeta po kamionu. Pa da, samo ti to fali da se mačkurina šeta tuda po kamionu dok voziš. Pa, druži. Ni slučajno to. Čekaj sekund. Ne šaljimo Grubiću, bre, to debe, šta ti? Ne. Se mazi kući s mačkama, sad nek vozi. Piš. Gde su oni tvoji Italijani, Saša? A tu su? Jel prave nešto, ne sad, stali su, a? Pa rade neki cisterna, nešto. Jednog sam ti na SD modingu oduo. Ko? Eko govnara, vat. Vidim da si se dopisivali ranije i da si mu tražio... mečku, valjda. I on nije teo da da. I on Italijan, da će mi se ne obrazivati. Eme, taj tip, rekao sam, pitao je kao šta, kako, ono, mogu teksture, onda dobije da on proba kukuruz. Rekao sam mu, druže, za tebe ovo vrata su zatvorene, nikad više da tražiš ništa na ovoj stranici. Uzmeo je meč, našu je uradio 8x6 šasiju, znaš. Odlično, svejedno neće da... I on meni kaže, ja rekao daj pošaljem, da vidimo. I on kaže, a daj ti meni ono XT, ono Scania, znaš što je David uradio. I ako ti tražiš za naš mod, da ti dam drugi mod, da bi mi ti dao, mislim ono što sam preprvi. Kurac. Toga ništa. Kako se to sad zove, jebemo? Get in the cabin. To je, rekao sam ti, to je to. Rekao sam, nikad više nemoj da se javljaš na ovu stranicu i da trajiš bilo šta. Završio si. Jel ti odgovorio? Ne, sino je i to je to, to je kraj. I nikad ništa neću dobiti više. Govno. On. I onog ću da banujem, onaj kako se zove u SD modingu na Facebooku, onaj kako se zove... O jebote. Šta ću ti reći, ima ga ovde. Kore nešto kmeko. I njega ću da zove. Evo te, na 4.40 nema te. Dobro. Kako se zove lik? Zove se... Valor Agro, tako nešto. Valor Agro. Rekao sam, ja sam prosto upozorenja, ja sam rekao, nema reklamiranja stranice. I on dalje kaže, za više fotografija na moje stranici. I ja mu kažem, nemoj to da radiš. I on i dalje. Sljedeća objava, dobit će 60 dana, 90 dana za. Ne, ja sam ga odbano, znaš. I rekao sam, nemoj da mi se reklamiraš. I on je rekao, kao dobro, neću. Ja mu brišem objave sa reklamom. I ja ga pitam za šedere, znaš, jel koristi šedere? Koristim, kao da, kao, pa dobro, rekao, mogu ja dobijem te šedere da ih ja probam? Ne, kao ne može, jel tako? A dobro. A objavit ćeš nijednu stranicu. Više nikad nigde. Ne,
Aj vidi ovo što sam se poslao, znači tu na 4.40. Mogu sada vidim, sačekaj da razruže. Vozim ovde soju, druže, soy beans. I ova bandera nisu bile ovde i ovo je menjao nešto. Ove bandere nisu bile ovde, Andriću. Ove ovde tri, na ovoj početku njive. Ne, ove desno. Usput. Nisu ni ove tri bile ovde, bila samo jedna. Bila jedna, da. A vidim ja, pa ja ti To je kažem da je ono dodao. u njivu nešto malo. Dodao je tu, ove bandere nisu bile, vrate, kako se ja sećam. Nisu. Imaš dovoljno, ne moram da idem za tobom. Ne moraš, već da je trafo, on je trafoa, tačno pustio bandere. Na ovoj mapi bandere imaju smisla ako nisi znao. Kako imaju smisla? Pa idu od trafoa, viš gde je beli trafo i onda idu bandere, sve tamo i tamo idu dalje na dalekovod. Si video? Isprati malo kad budeš imao vremena bandere i sve ima smisla. Iskreće ti dole u krave jedna bandera ide tamo u fabriku. Nisu bez veze bandere, ono samo postavljene kao čisto eto da stoje. Znaš ko mi se javio? Nismo. Onaj što radi Eurofarms. Da, znam. Sad mi pisao. Šta mu je? Šta hoće? On Poljak beše. Da. Šta hoće? Će dođe u Srbiju da živi? Ma samo, ma. Ne pa pitao, rekao, možda će u Srbiju da dođe da živi sad kad Putin napadne. Ma ne interesuje. Ovaj. Ovde ćemo levo bacimo i bacimo govna ovde na ovu. I da oremo. To će ova olica sad ima da mu kupim dve braze. I onaj traktorčić iz vinograda ću da dopeljam. Ja mu kažem, evo, izvoli. I bit će, ko je? Odmah će da bitne. Ima mesto ovde u kombaru, možeš sedneš možda. Sad ću da je. A tebi dočeram ovo. Kolica. Dobro, imam još jedan pravac gore. A već, da me čeka ovo ođe, pa ti dođi kad dođeš. Mislim da ne može da sedu dvojica u taj kombi. U taj njihov, ne može. E, mamo, ne može, zašto? Ali može u originalne modove. U koje originalne modove? Ovo ja mislim da može. Ne može, to je in-game traktor. Misliš? Pa znam, vidi. Vidiš? Pa ko onog Fendju može, brate. Pa jebi ga. To je njihov Fendja. Pa i ovo je njihov kombaj, brate. Pa znam, ali ne može. Nek se peva. Evo još da sjebim ovaj gore prohod i to je to. Ne traži oranje ova, brate. Ne, ova ne traži, samo traži limu, znaš?
Halo? A ti traži samo livu? Saša? E? Šta radiš ti? Što? Šta spavaš? E, idem, šta? Kako šta ćeš? Pa sutra si u štrajku, ne radiš, šta te boli dupe? Ovako to znam, pričaj. Sađe bolje, pa niko ne. Šta sutra, sreda? Spreda, aha. Ništa, momci, otišao sam pa se čujem. Ajde, brate, čujemo se. Laži slavi. Dokođe. Ajde, bok. Bravo. User disconnected from your channel. Ode Robija je. Ode šta će? Sale Robija. Konjić Grubić. Eto narode, to je to za ovu epizodu. Kao i uvek što kažem, jednu te istu stvar što pričam do besvesti. Mi se vidimo sutra u isto vreme,
na isto mesto. Pozdrav svima.